I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan moj video snimak, to jest prvi snimak na ovom kanalu. Na ovom kanalu ću, kao što vidite, potpisan sam Lazer Games TV. Lazer Games TV je ono za igrice, ali neće biti samo igrice. To jest na početku pravit ćemo neki squad builder u Fifi World, to jest u Fifi. Tako da, pošto znam da je to gledano jako na YouTube-u i to. Kanal sam napravio 18.5.2015. godine, to je preksinoć, ali sam tek danas snimio Camtasia Studio 7, pa ćemo posle skinuti Fraps kako bi snimali nešto, nekakve igrice. Pola igrice sam izbrisao, tako da ostaje mi samo ovaj Pro Evolution Soccer 2009 i mislim FIFA World, ne bih rekao, ne, nije mi ostalo FIFA World. Na kanalu, eto, rekao sam šta ću da snimam, eto velikim, evo danas ću pokazati jednog velikog mog fana. To je Warda, znači jako volim njega da gledam. Dosta bi rekli da je glupo što sad ja njega pokazujem ono u klipu, ali eto, počeo sam da snimam zbog njega. Imam dosta kanala ono prošlih koji ne bih sada vam pokazao, možda jednog dana kad ono imam 10-20 subscribera, ako se to desi, ja se vrlo nadam, pa ću vam to pokazati, ali sada ipak ne. Ovako. Mi snimamo 2 minuta, ne bih želeo ništa više. Želeo bih samo da vam pokažem, eto, samo da nađem na kompjuteru. Evo ga, znači, šta imamo od ovog? Moja specifikacija kompjutera, znači ništa nešto previše. To snimam na laptopu, uskoro mi stiže novi komp. Rado ću vam reći, pa ću vam preći na njega da snimamo. Evo ga, znači Windows 7, 4 GB RAM, 64 bita operativnog sistema, 2,20 GHz. Valjda će mi stići kompjuter ono 4 jezgra i tako to. Hvala što ste pogledali ovaj klip, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!